U narednih 90 sekundi Srđan Mijailović ne sme da kaže da i ne. Kaže mi kako se osjećaš danas. Super. Da li je istina da ti mnogo voliš da snimaš emisije? Nije istina. Što voliš da radiš? Da provedim vreme s porodicom najviše. A da li često bežiš od kamere? Baš često. Koliko dugo smo se dogovarali da snimimo ovu emisiju? Par godina. I da li si sada konačno spreman? Jes. Reci mi, da li sam ti dobro objasnila pravila? Šta ne smeš da kažeš u ovoj emisiji? Neću reći. Nećeš da mi odgovoriš? Dobro, nema veze. Rekao si mi malo pre da jako voliš da ustaješ rano. Je li to istina? Nije. A da voliš da spavaš? Istina. Kada se obično budiš ujutru? Pa oko 7, pola 8. I što je ono prvo što uradiš? Vodim Mihajlo Vrtić. I da li se odlično zabavljate na putu do vrtića? Naravno. Čega se najviše volite da se igrate? Slažemo slagalice najviše. Kako ti to ide? Super, njegove su ove lake pa mi ide lako. Koja je omiljena slagalica? Pa to je sa životinjama jedna. Koja je omiljena društvena igra koju igraš? Jambu. Da li si dobar u jambu? Nisam loš. Čujem da su te ovde svi pobedili, da li je to istina? Nije. Gdje smo igrali? Dobro, možemo malo i da slažemo u ovoj emisiji. Da li si me nešto slagao? Nisam. Sigurno? Sigurno. A koliko traje ova emisija, da li znaš? 90 sekundi. To je to.